pravimo otvorenu punjenu papriku. Izinstali smo dva luka, čen belog luka, jednu šargarepicu, 500 g junećeg mesa. Sada ćemo dodati malo paradajza. Vi možete i cijeli paradajz, ja sad trenutno nemam, imam ovako tečan. I dodat ćemo skuvani pirinač, jedna šolja, zapravo polu skuvanje. Sad će tu lepo da se krčka i onda ćemo ostatak da dodamo. Da. Dodala sam još paradajza, možete i vi da bude ukusnije. I 10 minuta pred kraj jela dodajemo papriku, nemojte ranije, odnosno nemojte dugo da je dinstate, zato što će ostati samo ljuska. Treba onako malo da se osjeti. Imam 3 velike paprike. Najbolja je crvena ili evo sad narandžasto žuta, zelena neće biti toliko slatko. To ćemo sada da promešamo i za nekih 15 minuta jelo nam je gotovo. Služimo uz krompir iz Rerne. Tako da evo 2 dana imamo jelo. Prijatno!